Evo, prošetali smo malo. Nalazimo se kompleks hotela Biserna obala. Tako da je tu prelepo. Sređeno. Ovdje je nekada bilo dečije odmaralište. Doduše i sada dolaze organizovano deca, rekreativna, onda ima ekipa sportskih, rukometni klub, podmladak i tako. Ovdje je zaista prelepo. Nalazi se na samoj plaži. Oblaci su i dalje se nadvili. Nadam se da će nam sutra biti lepo vreme. Ovo je prvo veče da smo izašli da prošetamo kako treba. Krenuli smo prvo veče, pa nas uhvati kiša. Sinoć nismo ni izlazili jer je već počelo da pada u 8 sati. A evo, večeras je lepo, pa da iskoristimo, da prošetamo, da vidimo šta sve ima. Prohladno jeste. Danas su bili veliki talasi, ali sam se ja junački sa njima izborila. Ulazila sam, okupala sam se, vetar je duvao. Čitav dan, iako znam da se na vetru crni, nisam se sklanjala i eto ja malo izborim. Biće večeras mazanje jogurtom. Veliko pada veče. To je to glavno šetalište. Nema puno naroda. Sutra je 1. septembar. Ovo jeste najlepši deo Čanja. Najsređeniji. Tu su sve hoteli. I taj mali deo Korza. Nema par radnjica, bukvalno nema šta da se uzme. To jest da se kupne. Standardno asure, čamci, šlaufi, korpice za pesak, kantice, peškiri, papuče, kupaći. Nema ništa posebno. Eto vidiš, to je glavno. Logično magneti.
Baš ništa. Ako nekom trebaju šeširi, torbe za plažu. Nešto što je baš delimično zanimljivo, to su slike. Koliko su slike? 15 eura. Eto, 15 eura su slike. Imaju organizovane ture vožnjem brodom do Bara, do Sutomora. Sveti Stefan, Petrovac, Havaji, Kraljičina plaža. Tu je i nezaboravni, nezaobilazni dečiji Luna park. Mami para za decu, da roditeljima izvuku što više para. Sladoled kugla, €1,5. Standardne prodavnice pića, roštilji, Ja sam od 11 Dva, tri restorana gdje može da se jede i to je sve što ima u Čanju. Od šetnje, od restorana, od hrane, od sladoleda, palačinke i to je to. Eto, to je sve za večeras od naše šetnje. Idemo da vidimo šta ćemo da večeramo.
a vi nas pratite. Obavezno udarite zvonce da vam stigne novi video. Subscribeujte se, komentarišite. Ako vam se izveštaj dopao, lajkujte. Ja vas sve pozdravljam. Do sledećeg videa. Eno, prodaju maslinovo ulje i kamparionovo, da, setila sam se i to treba da kupim. Dragi moji, toliko za večeras od mene, pozdrav za sve. Subscribeujte se.